Znaš ga sad, jebem li mu sunce njegovo. Čekaj, hoće nogu probaci. Šta radi, majke? Drka pod krevet, mali. Vi kako se samo prljamo, dalo. Učeš se po fotu. Neš me skužit svaki put. Ovo ti je prošlo, ali neće više proći. A, kako sam te ošetio. Uhodit ću te, ja zaćeš! Bolji je uhodnik od toplice. Ne! Od toplice Milana. Ne može! Dokazat ću ti. Ne da mator u moju drugaricu, ni za šta. Uhodit ću te, ne znaš, dobro. Crnogorsko dete. Neće! Neće stalno biti buda. Neće moći! Uhodit ću te. Neće moći! Uhodniće, ja ću te uhoditi. Sad ću ja tebe da uhodim. Ti ćeš mene da uhodiš. I si dorastao da ti mene uhodiš. Ti. A šta si teo da uradiš? Reći ti u poverenju kad budem raspoložen. Stvarno, ako stvarno nastaviš tako se ponašaš prema meni. Kao prijatelju! Ti govorim časnu, ti riječ davaj. Zato što Marko kaže da si krenuo mene da zajebaoš. Drka pod krevet jebao. Ja šta sam hteo da izvedem, ja znam. Ja sam uhodnik. Ja sam rekao u svom izlaganju da sam veći uhodnik od toplice Milana. Ali ti ne razumeš smisao moju i nameru. A ja ti časnu ti riječ dajem komunišku. Da ću ja tebi... Šta gledao mene, Drka? Časnu ti riječ dajem. Pališ ga, matora, pališ ga. Pali ga matro, sakrio se pod jelenim krevet i gleda matro i guzu i ne znam ga Šakića. Ujebote zivo.